polomiš noge. Ma ja neću. Ja nisam daleko, evo to da možem dođem do trojke. Dobro, dobro. Kaći bre, deva mi je fizičko, ja, polo mi obe noge. Kako crno fizičko ovdje. Ajde, move. Move. Ajde, Snežo, trk. Uključite puške. Jo. Hajde se da pridržimo malo. Ja. Padi mi na glavu krov. Pogođen! Kako sam glup ko kurac, tako mi treba. Ne, ne, naši su u zgradi. Ali dvoje su bili između ovdje zgrade. Tu sam dvoje skinio. Skinio. Ja, ti si rekao Danje, nemoj da radiš tačno si gledamo i skinio si podu. Ja. Da, da, super. Dobre. Čemo kroz ova vrata onda. Ajde, kroz vrata idemo. Da se uzimamo headquarter ili njihovu bazu. A ne znam. Ha? Ko će nam kurac headquarter? Vodi ti Vuče računa tamo, na onu stranu. Vuče tamo, gledaj, da. Pa ne znam, brate, šta će nam headquarter. Da, bajmo mi svi na... Direkt mi idemo put, izađemo i idemo prema njima. A ovi iz zgrade? Neka ovi pokrivo dati. Ako vi jurnu da nam čuvi, da ne mogu da jurnu vamo. Vojče ostao vamo na putu sa kada sam prošao. Kiro, Luna je otišao skoro do njihove zida. Rulo otišao zida? Da, da, da. Idemo i onda na zamu. Ja i on otišao skoro do tamo. Ajmo mi idemo putem onda. A zato sam ja poginuo kao najveći glupak koji nikad ne igra Airsoft. Ajmo da idemo, vrate, da ide Ćira sam. Odakle ga skinu, bre? Pa ajde, cepajte. Možeš ti s time, a? Pazi, Daki, nemoj baš da izlećeš pera iza tebe nišane. Ne vidim te. Daki, Daki, daki nam, tvoja leva strana. Prvo dolan tu. Johnny? Snežo? Tu ste, a? Dobro. Toj, toj. Hajde snimamo onda Dakija kako gine. Toj, toj, toj. Ja neću, ej. Ej, ajmo do kola. Ajmo do kola, brad. Sve ti nemoj se da izginemo, daj ajmo ti ja. Ne veze, ja ću da pričam kako ste izginuli. Ali ima neko tu iz... Zid, vidimo, on nas nema ovdje, brat. Nema on uz... Uz zid. Ne, ne, ali mora da se pretrši do bandere. I tamo nema niko. Tamo da nema nikoga tu.
To su ti plaćenici za 3.500 dolara. Sad trk, trk, trk do bandere. Dobar, dobar, dobar. Pa ajde, vojče. Ajde, idem ja za 3.500 dolara. Ajde. Ja sam tu upao jednom. I šta radimo za 3.500 dolara? Okrenuo glavu i spalio me. Šeš, da možda uđemo? Da smo toliko obučeni. Ja mislim da nema nikog potra. E, jel tamo ima prozor, beše? Na čelu. Pa ono kao sa čela gledaš u... Pa brate, ja sam već ušao, što? Pa kako ja? Pa uđeš odavde i skineš kilregi i to je to. To je to, onda da me opet prca da me... Pa odatle kreni pa idi iza, ubij ga tamo. Nemoj samo me pogodiš u facu, ludaku. Ali mi viri glava, brate, još da legnem. Imaju me... Danielu. E, ali ti treba pucaš pojedinačno i on isto. E, mogu da se podignem? Čekaj, čekaj. Puca bre ovo. Pogođen, ali brate nemaš rafalu unutra. Isto i ti ne smeš da pucaš rafalom bre. E znaš? Samo pojedinačno mora se puca. Pa on je pucao, ja sam mu rekao da prestane jebeš. Ne, već izađemo bojica, šta ima veze. Eto.
Nemo veze, pa šta? E, kakve veze, ima pogodio. Ne, brate, pogodio si me, zabavaš. Ajde, idemo zajedno, sedimo tamo. Ajde, ovdje.